Skupština grada je donela odluku gde se jasno izjasnila da želi da sufinansira i gde želi da sufinansira radove na održavanju fasade zgrada da bi se poboljšala energetska efikasnost, a ujedno i da učestvuje i sufinansira izradu projekta i dokumentacije za sve ove zgrade. Sećate, tom odlukom pravili smo i zone i blokovske prioritete, a time je bilo rečeno i da se formira komisija i komisija je formirana i pozvani su građani javnim pozivom, to je stambene zajednice, da konkurišu, da konkurišu za dobijanje finansijskih sredstava za, i za sufinansiranje rada na državnju fasada zgrada i na sufinansiranju izrade projektno-tehničke dokumentacije. Taj javni poziv je od 28.5.2018. rok za komisiju je bio 15 dana. Komisija je nakon prispelih molbi i potrebne tehničke dokumentacije, odmah da konstatujem da su dve stambene zajednice podnele urednu tehničku dokumentaciju za sufinansiranje radova na održavanju fasada zgrade, a da su čak 16 stambenih zajednica podnele zahteve za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Vi ste to već i rekli da i opština, to je zgrada, da je spreman da 80% uzme učešće u sufinansiranju tih radova. Odmah da kažem da je komisija već obavila svoj posao, sačinila rang listu i danas će se predati ta rang lista sekretaru gradskog veća koji će uvrstiti na prvoj sada sednici gradskog veća na razmatranje ove rang liste, jer zadnju reč daje gradsko veće. Samo bih pritom napomenuo da onim prioritetima koji su odlučivali u tom postupku, u radu komisije i u postupku odlučivanja, da je bio prvi kriterijum hitnost intervencija ukoliko je potrebna stambena zgrada, ali ako i do te mere je došlo do narušavanja fasade, da se ugrožava život i zdravlje ljudi i tako dalje, to taj kriterij prvi isključivo sve ostale tri kriterije. Drugi kriterij je blokovska pripadnost zgrade po zonama, što je u užem centru zgrada, znači ima ona je prioritetnija. I treći kriterijum je bio procenat učešća same zgrade u finansiranju radova na održavanju same stambene zgrade. Tako da su neke zgrade, kažem, lokalna samouprava bila spremna sa 80% da finansira, međutim, ukoliko je veći procenat učešća same stambene zgrade, ona će po tom trećem kriterijumu imati, mimo ovih dva, prednosti. Četvrti kriterijum, neophodnost intervencija, ali se ne misli u smislu ove hitnosti koje sam rekao oko prve ove intervencije, već narušenost fasade, ocena narušenosti, ali ne u smislu ugrožavanja života i zdravlja i bezbednosti ljude i okoline. Koje su dve stambene zajednice koje su konkurisale? Sa dokumentacijom koja je ispravna, da li imate podatak? Taj podatak je, znači, za sufinansiranje radova na održavanju, to je stambena zajednica ulici Knjaza Miloša 2 i 2a i stambena zajednica ulica Vojvode Stepe 2 i 4. Ostale, znači, pobrojanih ima, kažem, opet 16 stambenih zajednica koje su koje su konkurisale za izradu projektno-tehničke dokumentacije. I samo bih još rekao da finansijska sredstva koje su izdvojena ove godine su 13 miliona, mislim, oko 100 hiljade dinara. Tako da ja iskreno očekujem prva godina, sad se primenjuje zakon o stanovanju državnih stambenih zgrada, da će već u narednoj godini, pretpostavljam da će biti i više izdvojeno sredstava s obzirom na zainteresovana stambenih zajednica za izradu projektnih dokumentacija, nadam se kasnije na izvođenje radova. I krajnje, očekujemo, znači, rang lista je urađena i očekujemo krajnju odluku gradskog veća.